Oni su nekada bili velike zvezde. U jednom trenutku ste na vrhu i svi znaju za vas, a onda odete u zaborav. Otkrivamo gde su sada, kako izgledaju i šta rade. Na estradi se mnogo više zaradi para nego u vrtiću. Emisija Naj od naj. Subota 13.25. Samo na Blitz televiziji.